Pozdrav iz Jagodine. Nalazim se na gradskom trgu, na mestu gde se po tradiciji dočekuje nova godina, ispraća stara, ali s obzirom na aktuelne pandemijske okolnosti, ove godine kao uostalom u čitavoj Srbiji organizovanog dočeka nove godine neće biti. To je tema za razgovor sa Nebojšom Petrovićem, direktorom Jagodinskog kulturnog centra. Pozdrav u ime naših gledalaca. Pozdrav vama i svim vašim gledalcima. Znamo da je svake godine na ovom mestu bio spektakularan doček nove godine, ali s obzirom na aktualnu situaciju, kao što rekoh, organizovanog dočeka, kao i u celoj Srbiji neće biti. Naravno, vi znate, jer se družimo svake godine, da ovde bude prepuno ljudi, ne samo građana Jagodine, već gotovo ljudi i turista iz cele Srbije, ali i iz inostranstva. Zašto? Zato što je uvek kod nas bio najbolji provod u celoj Srbiji, definitivno. Međutim, ove godine naša lokalna samouprava, isto kao i sve lokalne samouprave u Srbiji, uzrokovane pandemijskim merama, nismo jednostavno mogli da organizujemo dočeka, da bismo poštovali sve odluke kriznog štaba i svega onoga što nam borba protiv COVID-19 jednostavno od nas traži i zahteva, tako da ove godine organizovanog dočeka neće biti. Inače, podsjetit ću sve vas da su ovde nastupila neka od naših najvećih imena, ne samo zabavne, već i narodne muzike, rock grupa, i da je stvarno uvek bio zagarantovan i lep i dobar provod, bez obzira da li je napolju bilo minus 17 ili je bilo plus, uvek je narod bio oduševljen. Nema sumnje da ćete se složiti da bez obzira na aktualnu situaciju i pandemiju koronavirusa treba da gledamo optimističnije, da u narednu godinu uđemo veseli i nasmejani. Uostalom, novogodišnja atmosfera se u Jagodini osjeća. Naravno, novogodišnja atmosfera se osjeća, jednostavno mislim da ljudi treba sa puno entuzijazma da uđu u novu godinu, da sve ono što je loše, posebno ovu celu tragediju oko COVID-19, ostavimo za sobom i da ispunjeni jednom novom energijom, jednim novim pozitivizmom, jednom novom željom za borbom, za srećom, za dokazivanjem, uđemo u novu godinu i da jednostavno uživamo u novoj 2021. godini. Kakva je bila kulturna 2020. Što se Jagodine tiče, ali to mogu da kažem i na nivo, što se tiče celog nivoa Republike Srbije, jednostavno svi programi su bili desetkovani. Mi smo imali u planom rada definisano održavanje preko 1700 programa u 2020. godini. Nažalost, pošto je pandemija krenula negde polovinom marta meseca, mi smo 95% programa morali da odložimo, da otkažemo. Znate i sami da smo imali gotovo kompletiran festival Dani komedije, mi smo morali da ga ne realizujemo ove godine i da ga odložimo za 2021. godinu, tako da jednostavno bili smo i jesmo u defektu što se kulturne politike tiče, ne samo Jagodina, već i Srbija, ali ne našom krivicom i ne našom željom, jednostavno okolnosti su takve. Da li je moglo bilo šta da se planira za narednu godinu? Mi smo planirali, to je sad ono da se vratim na onaj entuzijazam koji sam poželio svim gledalcima. Naravno, mi planiramo i spremamo se da od 1. januara krenemo kao da korone nema. Ono što bude moglo da se realizuje, realizovat ćemo. Ono što ne bude moglo, molim lepo. Ali svesni smo svi i ja iskreno mislim da ćemo u 2021. godini moći da realizujemo sve ono što smo planirali. I na kraju da završimo, nadovezujući se na onu priču s početka. Ovde na gradskom trgu u Jagodini neće biti organizovanog dočeka nove godine, ali Jagodinci će ipak videti veliki spektakularni vatromet. Vatromet je nešto što je tradicija prilikom svakog dočeka nove godine ovde kod nas. I vi znate da naša lokalna samouprava se stvarno trudi da bude prisutna u svim aspektima našeg života. Tako da jednostavno ne možemo da organizujemo doček nove godine, ali evo na neki način i u novogodišnjoj noći uz taj veličanstven vatromet lokalna samouprava želi da poželi svim građanima srećne nastupajuće božićne i novogodišnje praznike, da vam poželi puno sreće, radosti, zdravlja, mnogo više elana, mnogo više entuzijazma i da nam nova 2021. godina bude bolja na svim poljima od prethodne 2020. Zahvaljujem na razgovor. Hvala vama.
Eto, poštovani gledalci, toliko iz Jagodine. Na kraju svakako neka vam nova 2021. godina bude daleko srećnija i berićetnija nego što je bila ova. Za gledalce televizije Kopernikus, Dejan Milošević.